Ja mogu da kažem da sam radosna, da sam srećna, da nisam očekivala da ću dočekati to. Teško je bilo raditi u Crvenoj zvezdi, mnogo problema i jedna nit. Od kad sam ja došla, od 52. do danas nemamo para, ali ipak plivamo. 45. godine kad je osnovana sekcija, bio je neki klub Kosmaj koji je tu kod Crvenu zvezdu. A mi smo došli do Kupa Evrope, prvaci Evrope, a oni su nestali posle godinu dana. Eto, to vam je Crvena zvezda. Pojedinačni prvaci, ekipi prvaci, puno prijatelja, dobrih trenera, divinih momaka, devojaka, sreće. Eto to je. A, to mi je posebno kad vidim stare prijatelje koji se pojavljuju tu. Onda, ali svi su mlađi od mene. Svi su, ja sam ipak najstarija žena. A, i ne krijem godine. Znate, Francuzi kažu, žena je mnogo mlada, žena je mlada, žena nije više mlada, ali stare žene nema, to sam ja. Imam puno priznanja. Imam priznanja Evropske atletske federacije, Svetske atletske federacije, ali ovo je moja zvezda i moja značka. Hvala vam puno. Za koju je to televizija? To